Kako da izbegnem ekskurziju i matursko veče? Fore poput boli me stomak i nije mi dobro, ne uspevaju. Molim vas pomozite. Prijatelju, pa nemaš ti 3 godine. Matursko veče, znači sad ne znam koje matursko veče misliš, da li na ovu mali bal vampira ili veliki bal vampira. Znači posle osnovne škole ili posle srednje debilane. Znači ti ako si osnovna škola imaš 15 godina, brate, ko može da te natera da ideš? Neću da idem. Šta je bilo? Ne ide, neću da idem na guslarsko veče tog dana. Idem kod Vukojice Sandića, idem da spavam, neću da slavim Novu godinu. Neću da idem na ekskurziju. Sa ovim ludacima i narkomanima. Pravo pitanje je zašto ti ideš u debilanu. Koliki si magarac, čoveče, ideš u debilanu. Ne možeš da se izboriš da ne ideš u debilanu. A ti kmečiš da ideš na... Kako da izbegnem ekskurziju? Kakav bre ekskurzija, bre? Ko može da te natera da ideš u ekskurziju? Šta će te biju? Šta? Ma ti se smeju. Ma neće da mi se smeju. Šta ćeš među uličarima i buzdovanima, razumeš? Roditelji zapeli, pa reci neka oni, idite vi na ekskurziju. Pošalje oca i pametnog oca i pametnu majku, neka oni idu na ekskurziju. Reci, evo ja sam tu uštedeo neke pare, da ću vam da imate za cigare tamo za diskoteku, kad odete na ekskurziju, kažeš roditeljima polupanim, ako oni vrše pritisak na tebe. Kakva ekskurzija, brate, matursko veče. Reci, idem, mislim, ja sad ne mogu ovako da njima ti kažem, reci, iću na ekskurziju. Važi, idem na ekskurziju. Pa nisi uplatio, uplatit ću, nemam trenutno para. Mi ćemo platiti, nemoj ti da plaćaš za mene, neću, nemam para, neću da idem. Neću da idem. Idem na matursko veče, kupio delo, nego šta. On je odo na matursko veče, ti odeš kući spavaš. Pa zar nisi otišao skoče roditelji? Pomereno matursko veče za sutra. Tamo neko što, nešto grade, nešto tamo. Ne odeš, brate. Razumeš, sa neznabošcima se zafrkavaš, lažeš ih. Ko malo decu, razumeš, baba roga i ovo, se tako radi. Ja ne znam kako ću da ne idem na ekskurziju. Imaš 15 godina ili 19, kmečiš, nema... Dobro pita, nemojte da se ljutite. Ko pita, ne skita.